هيبرت سكيم هيبرت هو ده نسكيم بلايم بس انسى السابع انا ده السابع دي كوبينك دي بيو هوتشو شتا نشتا Znači, to kad sam ti ja rekao, onda ti tek došlo u glavu. Šta kad si mi rekao? Ništa. Šta kad si mi rekao? Nebitno, da boli me ovo. Znači, ne zanima te. Pa mene zanima, brate. Pa mene zanima. Pa dobro. Ne mora da ti znati. Ne zanima me reality, brate. Nije stvar u tome, ne zanima me reality, brate. Pa ozbiljno. Pa ne smijem se, nije mi smešno možda. Nije stvar u tome kao ne zanima me reality. Pa normalno. Stvar u tome da me neko javno isprozivao, brate. Kaže, izvini, pa onda u suđenju bukvalno isto to ponovi. I kao u fazonu, to nije nikakvo izvinjenje, pošto ti nije žao. Nego si to mislio. Čekaj, a u čemu je problem generalno? Kako, u čemu je problem? U čemu je problem? Ti misliš da nema problema? Pa u čemu je ti mi reći? Ti misliš da nema problema? Pa u čemu je problem ti mi reći? Ne boli ovo za sve, bre, to, sve ljude. U čemu je problem? Ti se više opterećuješ oko ljudi nego ja ovdje. Što? Što? Je mene čovjek tako naziva. Dobro. Šta dobro? Pa u čemu je problem, bre, ti generalno? Ne, učemo sve, ok, sjajno je, bajno, nema nikakve problema. To ja kad ste pričao, ti si uvijek nalazila opravdanje, ali... Za šta? Za to. Za šta to? Kad te neko, brate, iznapušava, ti brate, blejiš s njim i dalje. To ste ja prvi pričao. S kim blejim i dalje? Kuvaš ručkove, blejiš, daješ, razumiješ. Brate, to što sam ja Mići spremila par puta da jede, to je drugo. Pritom, spremila sam par puta da jede zato što te nedelje mu nisam kupila sve što je trebalo. Mislim da nisam gledao o tebe. Kako bi to misliš, ne razumijem? Nebitno. Misliš sa Zoranom ovo što je bilo? Ne, bre. Nego? Ma nije bitno. Pusti se. Pa ne, ozbiljno, ajde reci. Završit će se zadruga. Pa hoće, ali nije stvar u tome. Što misliš da nisam gledala? Ne, nego, brate, te kad sam ti ja nešto rekao, tebi je došlo iz dupeta u glavu. Šta? Nešto ti pričam ovdje ništa. Dobro. I sad ja sam u stvari debil što... Ove, što mi je krivo, što se tamo... Šta? Što to? Ko je? Pa to sve. Ko je? Ništa, ajdi. Ne može mi da...